Ma, ja ne razumijem kao da su ratne sekere sve. Šta je problem? Pa ništa. Miđe ki rekao, ima ili dinar, rekao, su slobom tamo kupi, rekao, sad zajedno tamo. Zajedno. Pa nulio. Da. Ja ću dat 300 dinara od mene. Ima ona jedan tamo. Nema soma dinara, majke. Nema svoj pa, Ana je sjedno što mi, ona nije to zajedno, ne sam. Ja ću dat 300 dinara, ja ću svi zajedno, ja ne dobro vidim. Ne interesuje, ako me interesuje, nije pošto. Ma ne, ja kažem, ne, ne, onaj, ako nemaš naš, rekao, daj slovo što rekao, treba što, daj se ti otisali. Pa mi da nam 2000 što? Nazvajemo 2000. Ja će da 300 dinara ću ja dati. Nema što, nema šampon, nema ovo. Ne, ja ne mogu za dva soma ništa, ništa. A soma sam vraća duga. Ma zna, zato sam ja rekao, njoj rekao, brate, pita slobe, rekao, nemaš par pita, rekao, zajedno koji su kupali. Nema ništa, nema čim da se okupam. 2000 dinara. Što ona to zna? A ti za 2000 dinara, znači? Ja mislim, ti za 2000. 2000 dinara.